interesantno pitanje. Što se tiče ovih loših vesti u medijima, nastojim da ih povremeno ignorišem. Ne možete stalno da ih ignorišete, ali ja kažem, ja se demobilišem s vremena na vreme, pa onda ne pratim sve to, jer inače kad bi čovjek to sve pratio, onda stvarno toga je nekako previše. Drugo je bilo, ja sećam 90-ih kad su bili oni ratovi, bilo jako teško da ignorišeš nešto što stvarno utiče direktno i na tebe i na tolike ljude, kad je, mislim, zaista rat je potpuno drugo stanje stvari. Ima neka indijanska pesma koja kaže počinje borba, prestaje život. Eto, u to vreme se to nije moglo ignorisati, a sada ignorišem. A što se tiče, životu je potrebno dosta i pohvala i podstreka. Ja se nekad pitam da li je naša kultura kultura pohvale. I nekako bolje ispadnu stvari kada se prosto konstatuje da je nešto dobro. Sedite neko popodne, prijatno je, pada neki zrak na poseban način. Kaže, vi što je interesantna ova svetlost? Eto, to su ti mali podstreci životu koji ja mislim da zaista imaju smisla. A što se tiče pesimizma drugih ljudi, ja se toliko ne družim sa ljudima koji imaju u velikoj meri tu osobinu. Sad, kad bi bio recimo u kancelariji pa bi me neko stalno zasipao tim, to ne bi bilo tako lako. Ali jednostavno među mojim prijateljima nema baš previše ljudi koji, kao što sam rekao, imaju izrazito tu osobinu. Prvo da shvatite da imate prepreku, da ne budete u stanju poricanja, nego da postoji nešto. Onda možete da pokušate da to rešite. Po mom iskustvu, ako je prepreka ozbiljna i ako je neprelazna u tom trenutku, ne znači da će biti neprelazna u svakom trenutku, nego ako je neprelazna u tom trenutku, kažem opet, po mom iskustvu ne vredi jako mnogo insistirati. Jer ne treba pokušati. Nisam rekao da ne treba pokušati, treba pokušati možda i 2-3 puta. Ali 7-8-10 puta možda nije pametno pokušavati, zato što je u tom trenutku to izgleda ne može. I onda treba tražiti neki alternativni put, koji može da bude alternativni put prema istom ili neko potpuno drugo polje aktivnosti koje će možda u tom trenutku biti otvoreno. I postoji jedna sufistička poslovica koja kaže: kad se vrata zalupe, mi smo svi toliko impresionirani tim zvukom da propuštamo da vidimo da li su se neka druga možda negde otvorila ili da pokušamo da neka otvori. U socijalnom smislu može da kvari. Ono što je, ja imam, ne znam, moj posao je drugačiji zato što ja mogu da sednem za papir, to više nije papir, to je kompjuter, ali nekad me ljudi pitaju da li pišem na papiru ili pišem na kompjuteru. Pa pišem na kompjuteru uglavnom, ali uvek nosim one sveskice. Tako da, obično kad sam u gradu, kad sam bukvalno stojeći nekad na pijaci, ali vrlo često u kafeu, sedim i zapisujem. I ako je i to proces rada, onda taj rad nikad ne prestaje, zato što onda to posle ubacim ono što radim i tako. Tako da, niko mi ne brani da to radim. I kad sam rekao da ne treba insistirati, nisam mislio na sopstveno stvaranje. Tu uvek se treba vraćati i raditi. Ali bi bilo potpuno drugačije da sam ja dirigent ili da sam filmski producent ili režiser. Vi tu zavisite od velikog broja ljudi i zavisite i od sredstava koje treba da dobijete, ne znam, od grada, pokrajine, međunarodne saradnje itd. I to nije ista stvar.
onda zaista to pokušavanje, tu prepreka postaje ogromno važna, zato što ne možete da radite svoj posao. Da pišete uvek možete. Znači, mislio sam da čovjek uvek može da sedne i da dorađuje svoju, svoju knjigu ili da razmišlja o nekoj drugoj ili da napiše neki članak za novine itd. E, da li ćete sada momentalno naći engleski prevod za tu knjigu sa odgovarajućim prevodiocem, izdavačem, to je već malo viša sila i tu treba pokušavati, ali ne fanatično. Ali najvažnije je da se čovjek vrati onome što sam može da kontroliše, što je sopstveni rad. Ako dugo traju ili se ponavljaju, one sigurno govore nešto ili o drugoj osobi s kojom smo u toj situaciji ili još češće o nama. Zato što ako se nešto krene da se ponavlja, to je vjerovatno nekakav mehanizam koji mi delimično izazivamo. I onda čovjek treba da se preispita i da nastoji da to nekako ispravi. U krajnjoj liniji najbolje bi bilo prekinuti takvu situaciju, ali kao mnogo puta u životu je lakše reći nego učiniti. I svi smo mi jako dobri u davanju savjeta drugim ljudima, a kad se to primjeni na nas, onda sve postane nekako jako komplikovano, bezobalno, što i u tuđem životu potpuno jasno, jednostavno, kao 1+1 jesu 2, to u svom životu postane jako komplikovano. Pa rekao bih, ako baš ne možemo odmah da promijenimo situaciju, da stupimo na jedan put koji će, nadamo se, dovesti do promjene situacije. Sama činjenica da je neko počeo nešto što doživljava kao promjenu i da se tome približava makar pomalo, makar puzeći, je mnogo bolje nego da samo trpi situaciju nepromenjenu kao što jest. To kukanje je jedna dosta česta osobina, kao da ona nešto menja, kao da je kukanje akcija. Kukanje nije nikakva akcija. Ni proklinjanje, ni bacanje kletvi, ne znam, mislim, možda su magijska akcija, ali nisu stvarna. I to čovjek ima potrebu da skine krivicu sa sebe, pa onda i obavezu da nešto radi. Ali najbolje je početi od sebe. Andrić je, na primjer, govorio, pišući roman o njemu, nekako sam sagledao njegova mišljenja sa raznih strana, je govorio: očekujte što manje od drugih, a što više od sebe, pa ćete biti svima prijatni, a i sebi ćete biti prijatni. Znači, ono što čovjek sam može da promijeni, šta ja znam, druge ljude donekle možemo uticati, sudbinu, to je već neprozirna velika priča, ali ono što čovjek sam može da uradi, ima jedna divna Goetheova rečenica koju mislim da bi Andrić potpuno prihvatio, kaže: čovjek se mora kretati da bi bio pokrenut. Jer ako budete ležali u krevetu kao depresivac pokriveni do nosa, ta pokretačka sila ili ljudi koje treba da sretnete ili šta ja znam, ta situacija veoma teško će se ukazati. Ako odete u svet pa počnete nešto da radite, možete sresti i mogućnosti i ljude, znači čovjek se mora kretati da bi bio pokrenut. To su sigurno pisci, zato što su to ljudi na koje sam se ja ugledao kao mlad pisac. I to je Andrić više nego bilo ko drugi, jer nisam slučajno pisao tu knjigu o Andriću, taj roman Sunce ovog dana, pismo o Andriću, zato što je on bio beskompromisno posvećen svome delu. I mislio je da je sve manje u životu, sve drugo u životu manje važno. I bio je apsolutno spreman da svaki atom snage, svu svoju dosjetljivost, svu svoju prilagodljivost, sve apsolutno posveti svome delu. Nikad iza toga nisu bili neki materijalni motivi.
On nikad nije želeo da ima kuću na Dedinju, što je valjda ono maksimum ponude za, za mnoge naše ambiciozne ljude. Mada je mogao u oba perioda svog života, kad razmišljate kao kraljevski diplomat, kraljevski ambasador, a jedno vreme zamjenik ministra spoljnih poslova, koji u stvari radio posao ministra spoljnih poslova. I on je mogao lako da se oženi nekom solidnom milionerkom koja svira klavir, što ja kažem, i da dobije tu proverbijalnu kuću na Dedinju. Njega to nikad nije zanimalo. Inače, nije želeo da se vezuje za mračne klanove te velike porodice, i u tom smislu je želeo da zadrži izvesnu bezbrižnost boema, da ima tu vrstu slobode. Ali slobode za šta? Slobode da stvara. I drugi put kad je dobio Nobelovu nagradu, tu bi kuća na Dedinju išla onako usput, kao da je to želeo. Nije nikad. Živio je u onome svom običnom stanu. Znači, ambicija u izvesnom smislu, ali isključivo posvećena svome delu. I ja mislim da je to jedna divna osobina i nije sasvim česta. A drugo, u nekom moralnom smislu, kao na mene kao mladog čovjeka, su verovatno uticali jako Thomas Mann i Čehov, koji su na izgled veoma različiti pisci, jer je Čehov govorio opet o toj... Mann je, naime, govorio o toj ulozi pisa društvenoj i moralnoj, koja se uglavnom sastoji u tome da se ne laže. Orwell je negdje rekao da je za pisa su potrebne dve osobine: umjetnost baratanja rečima i sposobnost suočavanja sa neprijatnim vestima. Te dve stvari zajedno. I Mann je to na jedan drugi način, mislim, govorio. A kod Čehova je nešto drugo. Ako se sjećate, njegov tata je bio kmet, kao što je otac Gavrila Principa bio kmet, jer je feudalizam još uvijek postojao u Bosni njegovog vremena. I on je rekao da u čovjeku, kao što je on, njega je otac tukao i terao ga, Čehova je otac tukao i terao ga da radi do kasno u noć, i on je govorio, prvo, nikad to nije oprostio ocu, mada mu je jako pomagao kasnije i celoj svojoj porodici, ali je govorio da u svakom čovjeku, tako koji potiče iz nižeg socijalnog sloja, čuči na neki način rob. I da je njegov posao da polako istiskuje roba iz sebe svaki dan, dok se jednog dana ne probudi kao slobodan čovjek. To mi se jako sviđa. Pomaže da sačuvam vedar duh, ne znam, mislim da sam bio manje vedar kao mlad čovjek. Mislim da sam bio, ja uvek mislim da je gimnazija jedan od najtežih perioda u životu. I uvek govorim mladim ljudima, jer sve neke blesave pesmice govore kako je to super kad ima 16-17 godina. Ne znam, imam dugu kosu, ali sam dobar đak, sve je lepo sa 17 godina, neka pesma koja se sjećam. To uopšte nije tako, to je najteži period u životu, jer ništa ne znate. Čitav svet je jedno bezobalno more, niti znate šta će vam biti profesija, niti znate kako treba koste, niti znate s kim će biti, sve jedna velika zagonetka. Što ja kažem, ceo svet je zaključan, a ključevi se ne vide. E, to je prava teškoća. Ja mislim da je to ključni period u životu, 16-17 godina, ne znam, 18. I onda sam, kao i mnogi moji drugovi iz onog vremena, bio dosta mračan. I onda treba govoriti mladim ljudima da kasnije postaje bolje. Da kasnije postaje bolje, ne znam, postaje bolje delimično sa iskustvom, a delimično sa nečim što bih mogao da kažem da je opredelenje za vedrinu. Jer vi možete sa podjednakim razlozima, to čak nije stvar razloga, to je stvar temperamenta, ali i temperament možete malo pogurati. Nije to baš da ste izuzev ako nemate tešku mentalnu bolest, onda imate ozbiljan problem i onda ne možete da birate, ali u većini slučajeva čovjek može malo da bira. I razgovarajući sa mojim prijateljem i urednikom Nenadom Šaponjom, koji je psihijatar, Nenad je završio psihijatriju i čak je radio kao lečio ljude. Ja mu kažem za neke ljude koji poznajem, koji su, ajde da kažemo, bolesni. Ja kažem, meni se čini da je, ne govorim za sve, govorim za par ljudi koje sam znao,
Ja kažem da se meni čini da je to u jednom trenutku bila stvar izbora. Da li da sami odlučite da sam ja sa ove strane bolesti ili sam sa one strane bolesti i da onda gurate. I to što je u jednom, naravno to su prećutni izbori, to ljudi sami sebe ne kažu, evo sad sam ja napravio izbor. Ali čak i u tim slučajevima, to je ona stara priča indijanska sa dva vuka, u kome je jedan, ne znam, samosažaljenje, pizma, zloba i tako, a drugi velikodušnost, dobrota, ljubav i sve što ide drugo. I sada jedan stari Indijanac, kao što znate, kaže svom unuku da je to tako i unuk ga pita koji vuk pobeđuje, onaj kaže onaj koga hraniš. Tako da to su neke male odluke, što svesne, što nesvesne, a kasnije one prerastaju u neku vrstu temperamenta i prirode koji pod normalnim okolnostima, bez nekih velikih kriza, otprilike nastavlja da funkcioniše tako. Moj posljednji roman se zove Sunce ovog dana, pismo Andriću, i Andrić je jako volio sunce, skoro da je bio solarni monoteist i da je vjerovao u sunce kao neki kreativni, kao Elejci što su vjerovali da je jedna stvar, jedna suština uzrokovala svet. I ima jedan lep citat Albera Camusa koga je on mnogo voleo. Albert Camus kaže: sudbina me je stavila na sredinu između siromaštva i sunca. Siromaštvo me je učilo da u životu i istoriji sve nije u redu, a sunce me učilo da istorija nije sve. Tako da, to je sunce kao simbol, nešto što pogledate u to i izvuče ga iz te situacije. E sad kad stvari postanu stvarno loše, jedan moj američki prijatelj je rekao: kad stvari postanu stvarno loše, onda začuješ muziku samo za sebe. I onda istovremeno Bog ti pomogao, ali kao da postoji neko vođstvo u tim situacijama. I ono što bi bilo dobro je da uraditi nešto fizički. Uvek prošetati, istuširati se, zadati neki sebi mali zadatak pa ga uraditi, da bi čovjek imao otisak te male pobede. Ili onda jednostavno, ako izgleda baš jako loše, onako sa čuđenjem kažeš: evo, živ sam 10 minuta. Nisam nestao 10 minuta, pa kao a činilo mi se da hoću, pa još 10. I to na neki način pomaže, jer jednostavno se taj osjećaj katastrofe koji čovjek osjeća u najtežim momentima nekako se relativizira i čovjek nekako uspeva pomalo da prebrodi tu situaciju.